dobrodošli u novi video. Ovog puta u malo drugačijem ambijentu snimamo kod mene u stanu, zato što smo imali ideju da napravimo jedan video sa sunčanim naočarima u kojem ćemo vam pokazati kako ja biram i nosim naočare u zavisnosti od prilike, raspoloženja, frizure, raznih elemenata. I tim povodom ja sam u Jasonu odabrala iz nove kolekcije 2025 proleće leto. Vidite i sami različite boje, različite brendove, različite modele, nešto transparentno, nešto malo više ekstravagantno. I evo nešto kad smo kod ekstravagantnog, tu je jedan Miu Miu model jako interesantan i neobičan. I poenta je da vam pokažem da ne morate da robujete nošenju jednog istog modela, već su naočare aksesoar sa kojim je toliko zabavno igrati se, jer on može tako da podigne i da level upuje neku kombinaciju. Ovo je kompletić koji je meni jedan od najnosivijih celo ovo leto, zato što u ovome putujem jer mi je izuzetno udobno. Ovo nosim kad idem nešto da obavim. I to znači ako putujem, trebaju mi najlakše moguće naočare, nešto što mi je praktično, nešto što mi je nosivo. I ovdje imam dve opcije, sad ću probati ove da vidite. Ovo je Versace model u pitanju i ove naočare su super kada jako sija sunce, istovremeno su izuzetno urbane, imaju, pogledajte drškicu kako ide odozdo, pogledajte molim vas koliko su interesantne, koliko su posebne, koliko su drugačije, a sočiva su toliko tamna da jednostavno tako dobro, evo, najbolji pokazatelj je, meni sunce ide direktno u oči, ovo je najjače sunce i ja se ne mrštim uopšte. Znači, tačno može da se vidi kad se mrštim, kad se ne mrštim. A ono što bi bila druga opcija su ove pradice koje su meni toliko lepe i toliko su mi nekako drugačije. Evo, da vidite ovako lepo na suncu, znači jesu sočiva malo transparentnija, ali su tako pravougaone, imaju drškicu koja je srednje debljine sa strane onako tanja, s obzirom da Prada ume da ima široke drškice, i imaju logo koji je vrlo onako diskretan. Meni su one izuzetno stylish, generalno i jedne i druge, s tim što bih ove nazvala i brzim naočarima. I jedne i druge su mi urbane, stylish, definitivno nešto što možda nije tolika klasika, ali nešto što može da učini vašu jednostavnu kombinaciju da bude malo efektnija. Recimo da me je neko pozvao na neki event i dole sam obula čak i štikle, ne znam, možete da vidite papuče na štiklu. Imam udoban, najudobniji džins koji ide u ovoj malo oks pravi noge, ali ja jako volim da ih nosim. One su plitke, plitki džins se vraća, hteli ne hteli. I imam običan beli top, znači nešto najobičnije, ali nosim ove naočare ili ponovo ove Pradine. Zato što smatram da ovaj tip naočara zadržavam jednostavnost, zadržavam ležernost, zadržavam onaj osjećaj potrudila sam se, ali se nisam previše potrudila, a izgleda jako dobro. Imam sada jednu malo elegantniju varijantu. U pitanju je duga haljina sa ovim preklopom i golim ramenima. Imam dve opcije koje bi mi bile interesantne. Prve su Swarovski naočare. Ono što je meni autentično za Swarovski modele, osim toga što imaju kristale i to ih nekako diferencira u odnosu na druge i brendove, ali oni imaju modele. Ja verujem da puno vas ne zna to, koji stoje skoro svima. Znači, oni imaju toliko lepo urađene modele da, bez obzira da li mi je kosa vezana ili puštena, bez obzira na oblik, nekako uvek dobro stoje. Ovo je jedan od jednostavnijih modela. Vidite da su onako sa diskretnim kristalima, ovalne su, okruglo ovalne. Evo, pogledajte ovako u hladovini i na suncu. Idu jako lepo uz ovu haljinu, uz ovu boju, uz neku elegantnu verziju. One bi mogle da prođu i casual, ali ja bi ih recimo nosila u nekoj elegantnijoj varijanti.
da se ovako udaljim. Još jedne naočare sa kojim bih kombinovala ovu elegantniju haljinu bile bi ove Miu Miu Havana model koji je vrlo ženstven, vrlo klasičan, ali istovremeno i vrlo otmen. Tanka drška, diskretan logo, sočevi su malo transparentna, ali meni su onako kada mi treba određena doza elegancije. Recimo uz ovu haljinu meni ove naočare deluju još sofisticiranije, elegantnije u odnosu na onaj prethodni Swarovski model. I ove bih recimo nosila kada želim malo i da se sakrijem, želim malo misterije da dodam celom outfitu, onda biram ovaj Miu Miu model. Ako bih za jedan brand rekla, oni su ove godine pomerili granice i napravili su nešto baš wow, to bi bio Versace. Na ovu kombinaciju belih širokih pantalona i ovog svilenog u boji čokolade ponča, mislim da ovaj Versace sa ovako malo predimenzionisan, sa jako lepim logom sa strane. Znači, samo da pogledate ovu drškicu, koliko je inovativna, koliko je unikatna sa ovim špicevima kao trouglićima i nešto što, bar meni lično, ne liči na Versace što je pravio prethodnih godina. I ovo je recimo jedna klasičnija boja. U pitanju je model koji sadrži most sa metalnim ramom i ono što je meni bilo interesantno, isti model, ali u drugoj boji. Pogledajte molim vas i obratite molim vas pažnju na ovu drškicu, koliko je drugačija. Znači kombinacija je drškice acetat metal i kad ih stavim, wow, moj život je ružičast. Sočeva su gradirana, znači ja ne znam da li vi možete da vidite, ja ću pomeriti i pomerit ću ovako da vidite kada jako sunce uperi, ne znam da li vidite boje, znači od kao neke ljubičaste do roze pa žućkastih tonova, boje kao da se malo prelamaju i meni se ovaj model toliko dopao baš u ovoj boji. Kad sam ih videla, to je bilo oh my god, wow, ja želim ovaj model. I ovo je također model koji daje određenu dozu skupoće vašem outfitu, zato što su tako jednostavno i izgledaju skupo i onda outfit koji je u suštini jednostavan, jednostavne su boje kao i krojevi, malo simetrije, ali dobro, suštinski je jednostavno, one to dovode na potpuno drugi nivo. I važna napomena, ove naočare bih uvek nosila recimo sa puštenom kosom, jer kad mi ovako šiške malo padaju, one su malo masivnije za moj oblik lica i onda jednostavno to izgleda bolje, a ako se fotografišete, uvek izgleda bolje kada okrenete malo jednu stranu nego frontalno. Nikada ne treba potcenjivati moć najjednostavnijih outfita, zato što najčešće oni mogu da izgledaju najbolje, najskuplje i najefektnije, verovali ili ne. Imam 3 modela naočara koje ću sada probati da vidite koje najbolje mogu da se uklope. Ovo je Versace i nema greške. Još jednom ponavljam, Versace ove godine zaista dao tako jednu dozu nekog luksuza, otmenosti, inovativnosti. Meni je jednostavno drugačiji, a ja Versace modele i inače volim. Total black outfit, baš kao i žurka koju nam je Jason pripremio pre par meseci. Običan top i lanene letnje pantalone. Zašto crno sve? Zato što ovo je jedan outfit koji bih ja nosila i na evente i da mi je vezana kosa i da je puštena. Evo sad ću pokazati i da je kosa vezana, znači nekako mi dobro deluje i sa vezanom i sa puštenom kosom i dobro mi izgleda, ali i imam opciju kad smo i dalje kod Total Black outfita. Malo palim, gasim klimu, a sad sam je ugasila zato što ne znam da li će se čuti u videu da bruji. Prada naočare sa diskretnom tankom drškicom. Pogledajte molim vas sa ovim detaljima u frontu i odabrala sam crne i sad ću samo da pustim kosu da vidite kako izgledaju i sa puštenom, pa dobro dobije malo na volumenu, na nekoj sofisticiranosti, na nekoj misteriji sa ovom
puštenom kosom, ako mogu tako da kažem, ali ovaj model. Evo, ja ne znam iskreno koje su mi bolje, i jedan i drugi model nosila bih i mislim da se savršeno uklapaju, ali ono što većina vas možda ne bi nosila, a ja bih, to su ove Swarovski naočare. Pa mislim, pogledajte ovaj luksuz, ovu ekstravaganciju, one su potpuno u kristalima. Pogledajte drškicu, koliko je drugačija, koliko je inovativna. Kristali u frontu i lančić. Prvo ću da probam ovako da mi lančić stoji ovako napred. A onda ću ovako da prebacim od pozadi, da zapravo ovo ima svoju svrhu, a to je da one budu ovako, što je super, zato što naočare ni ne treba da se stavljaju na glavu, na kosu, zato što sočivo mogu da se oštete i o tome treba voditi računa. One su mačkaste, one su luksuzne, ekstravagantne i ovo naočare mogu da nose samo one koje su izuzetno smele. Znači, nije neki model koji bi birao svako, ali ja bih za neke kombinacije poput ove, zašto da ne, imam neki event, imam svadbu, imam neku jednostavnu haljinu recimo i ponesem ove naočare. $1.000.000. Hoću da ih probam i uz ovaj beli komplet da vidite. Nije samo da one mogu da se kombinuju uz nešto što je jednobojno, ali recimo da je tu najmanja šansa da pogrešite. Ako uopšte u modi može da se greši. Realno može, ali nećemo sad o tome, nego o ovim naočarima za koje hoću samo da pokažem da nije toliko komplikovano nositi ih. Možda jesu mrvicu zahtevnije u odnosu na druge modele, ali na vama je da izaberete da li želite da budete jednostavni, misteriozni ili ekstravagantni. Uvek je izbor na vama. Ovo na meni je baš šareno. Ali ja to tako baš volim i ovaj kombinezon mi je tako pravi, letnji, tako je neka tropikana. I ja sam sad stavila ove Versace naočare na mačkasto u ovoj krem boji, ali ja se uvek bojim kako krem stoji na moju boju kose. Zapravo one su meni između puder, roze i krem, ali su to boje koje jako mogu da budu diskutabilne za moj ten i kosu, da se sve to stopi i da ništa zapravo ne dođe do izražaja. Međutim, nije slučaj sa ovima. Pogledajte, molim vas, detalje loga u frontu, drškicu. Moram da vam pokažem baš izbliza da vidite iz polja i iznutra imaju kao 3D moment. Jako su po tome specifične i mislim da i jako lepo stoje. Logo je zlatan, ali kako je uz ovu svetlu nijansu, tako je nekako diskretan. Neka druga opcija bile bi ove minimalističke Miu Miu sa roze sočivima. Oh my god, umreću. Ovo toliko dobro izgleda. I evo da vidite kako stoje uz ovaj kombinezon koji je meni jedan od mojih omiljenih odevnih komada i iako je ovako sa predimenzionisanim rukavima, kombinezon je, ima više boja, ima više kombinaciju materijalima, ovaj vez i nekako čak mislim da naočare u boji, poput ovih Miu Miu roze varijante, mogu jako lepo da idu uz ovako nešto, jer one se nekako uklapaju. One mogu da se uklope u nešto jednobojno, u nešto potpuno u boji. Čak i roze boja, mislim da one ne bi bile too much, jer su one toliko cool i toliko su i diskretne i toliko su i drugačije da, eto, Miu Miu je uvek jedan od mojih apsolutnih favorita i morala sam da probam da ih uklopim i uz ovu kombinaciju. Šta kažete, od 1 do 10 koje su vam bolje? Da vidim, Versace ili Miu Miu? Šta kažete? Glasanje počinje sad. Koje naočare nositi kada vam je vezana kosa uz recimo ovu casual kombinaciju koja se meni baš dopada. Imam više opcija i hoću sad da probam više modela da možete da vidite. Razne naočare mogu da se kombinuju uz različite kombinacije, ali kada je vezana kosa, izbor nije velik kao što je velik kada je
kosa puštena, jednostavno kada može da zakloni ćoškiće, drškice, kada su vrlo izražene, kada su masivnije naočare. Ove male Miu Miu stoje sada jako, jako lepo. Baš volim ovaj logo što je ovako diskretan. Sad, pošto je ovo jedna kombinacija koja je onako neutralna, pokazat ću vam još jedne Versace naočare u predivnoj crvenoj nijansi. Predivnoj. Na ovako nešto jednostavno, crvene naočare tako deluju dobro i efektno i čak, iako su na mačkasto, nisu previše nekako i nisu mi previše špicaste i nisu mi, jednostavno mi baš onako deluju. To je to. To je to dole. Mogu da obujem ravno, mogu štikle i jednostavno ovo je nešto što će apsolutno level upovati ovu kombinaciju. I imam još jedne za neki urbaniji izgled, za nešto, nemoj da se kačiš sa mnom, stavila bih ove Versace koje imaju, sočiva nemaju okvir, nego imaju samo ove diskretne u srebrnom logo meduze. Vrlo diskretna drškica. Još jednom pokazatelj u ovoj sezoni koliko je Versace nekako, koliko se Versace poigrao sa modelima, da ti logoji ne budu onako i vrlo, vrlo izraženi kako to inače radi. I ove su mi recimo naočare koje bih isto nosila na vezanu kosu, na zalizanu. Ovo je moja broj 1 frizura, samo što sam sad pustila kosu, inače imam vezanu punđicu non stop. Ovo su naočare od jutra dok ne padne mrak ili čak možda i za neku žurku koju ide. Šta kažete? I za sam kraj, uz ovaj džins kombinezon, odabrala sam Prada sa plavim sočevima. Koliko je ovo dobra kombinacija ovog srebrnog okvira koji je toliko wow. Ove naočare su mi onako, baš izgledaju luksuzno i skupo i toliko nekako učine ovo maksimalno jednostavno, nekako ne samo da izgleda wow, nego da izgleda i skupo, da izgleda potpuno drugačije, da baš su mi jako dobre ove naočare. Znači, diskretan Pradin logo sa strane. Prada ima jako puno lepih modela i mene sad zanima vaše mišljenje, kako vam se dopada ovaj koncept neformalnog videa koji nije sniman u Jasna studiju. Ovaj je konkretno sniman kod mene u stanu. Obožavam što negde isprobavamo neke nove pristupe. Imali smo ideju da vam prikažemo naočare uz različite odevne kombinacije, uz različite prilike, kako mogu da stoje i kako možete da ih kombinujete. Znači, ovaj model možda nije najsavršeniji za moj oblik glave koji se nosi uz vezanu kosu, ali meni se dopada i zato sam ga ostavila i izdvojila za sam kraj. Možda bi mi čak ovaj Swarovski, ovo su tamno-zelene, ne znam da li ćete vi vidjeti da su ovo tamno-zelene, imaju kristal, ovdje pogledajte molim vas ovu foru kad se savije drškica i kad se raširi kao dva kristala. One su ženstvene, lepe, idu mi i na vezanu kosu. Rekla sam već za Swarovski da obratite pažnju zato što Swarovski jako lepo pristaje na različitim oblicima lica, imaju jako lepe modele i mnogo mi se dopada što smo nekako napravili drugačiji pristup da možete da se poistovetite donekle ili da vidite koji bi model možda i vama odgovarao. Hvala vam puno što ste gledali. Vidimo se uskoro vrlo brzo sa novim videom. Ja sam jako uživala u kreiranju ovog, ukoliko vam se dopada. Like, subscribe na Jasu kanal i na moj naravno.